Pozdrav ljudi, došli u moj novi vlog, znači evo, danas smo u dnevnoj, evo kao što vidite, evo moj akvarij. Ovo su mi ribice i evo moj buraz. Evo ga. Maj buraz. Ajde, kaži nešto. Kaži papa. Kaži papa. E, dobro ljudi, evo videli ste njega, znači danas se malo snimam po kući, snimio sam i onaj room tour danas. Ono, jutro, 9:30 i snimću i ovaj video, jer sad sam sam s bratom kući, a ne bi volio, znači, da su mi roditelji u pozadini, ono, glupo. Pošto sam sam sa njim, evo, danas ću malo snimiti, a sutra će izaći ovaj video, jer ne mogu ljudi, ba, glupo mi je dva videa. Evo, kao što vidite, evo moj akvari. Ne vidi se baš dobro. Znači imam 9 ribica. Evo, ajde. Evo. Evo. Kaži nešto. Kaži papa. Kaži papa. Pa kaži nešto. Dobro, eto, njega ste vidjeli ponovo. Znači evo onaj iMac što sam pričao u vlogu. Evo ga. Znači, iMac, ne valja ljudi, pa pohaba. Znači, brate, evo ta klima. Svi misle da je televizor ili nekakva slika. Samo sekundu. Ne mogu. Aj, brate, aj. Znači, svi misle to televizor. Neka slika, ma to nije uopšte. Ona je jako dobra klima, ono liči na nešto drugačije. I evo, znači, danas se ponovo vidimo. Mislim, ovo će vama biti sutra. Danas, mislim, sutra, meni sutra, vama danas. Aj, dobro, nebitno. Nebitno, znači, to nije bitno. Znači, ljudi, evo, on se tu igra sa autićima. Evo, kao što ga vidite. Vendra se tu. Znači, evo, to je moja kuća. Rekao sam specijal, zato vam sad neću snimat ostale dijelove, snimam vam samo. Znači, podržavajte me, ono, znate, logično. Kao inače što sam rekao. Znači, evo njega. Gdje si mali? Kaži papa, kaži sad papa. Evo maši vam, to je njegova mahanje. I znači ljudi, evo to bi bilo to za ovaj video i pozdrav svima.